kralja. Dva rođaka sa golubom i brizlan Neđada Fazlihođića. I posle ove borbe ćemo se malo odmoriti, osvežiti uz naše goste dana, muzički dio programa. Će neko kućanje snimati. Ma hoće, ba, mora biti neko. Vi koji ste kasnije došli, ja sam rekao, jutro se bila i došla Nihada Kapetanović, ali stvarno žena bolesna sa Braunilom nije mogla raditi danas. Ona je se pojavila i rekla Milanu, Milane, stvarno idem kući da odmorim, da ležim. Bolesna je stvarno žena bila, jutro sam i vidio. To prenosim vama. I braća Buze su sa nama. Kakanj. A nije onaj strazan. Kunđić prevoz. Za sitne i krupne materijale. Nević Polje. Pa može li malo opuze za ovo samo publika zaslužio borba sigurno. Jezda se radi u mladim bikom ovodačima, ali nema paške malo. Aj malo je. Dva rođaka sa svojim golubom i blizom Neđada Fazlihođića. Treba sapu učito. Treba, treba. No je veže. Da, da, da. Ja sam gledao u stanciju Beograd, životan, zlažan, jedna crna, ovdje je prvo djeto, sjela dole na najbetonu, kada je bilo u stanciju Beograd, u voznom pitu, dole spava, sve će se na crnicu, djeto je vojno, životan, ona se sve deri. Ovo je ona sa uvijek. To sam gledao tu nešto. Košpak, kriki! Ah, je Boga! Neka voli, neka ne voli! Ridori, riješi, gledao, smadao, jedan malo ga njegov. Neka ništa, ništa, ne tuš, ne tuš, ne tuš, ne tuš, neka, neka, ništa, bit će dobro. Vidiš, vidiš, vidiš. Polako momci, polako momci, polako momci. Bez tenzija, bez polako, sport je ovo, sporte, sporte. Biković će biti proći, treba ostati ljudi, gotovo. Teraz se je. Meška se ljači. Ja vam stim. Nikad mu ni sad da je zaprati. Teži je odmah 150 kg. Neće da pusti ono. Zoran rekao, pokazao, bolji bio i pobjedio. Zoran je Brizan. Brizan, Brizane, idemo se malo odmoriti. Malo...